Nećemo. A vidjet ćete vi sada ko su naše prvi gosti, muzičari, koktel band. Dobro jutro i dobrodošli, bit ćete... Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako se, što radite? Se dobro? Evo, uobičajeno, ja ovako svako jutro čitam novine, pijem kafu, tako da mi je normalno. Zato smo se zvali da... Se izgubiš zašto radiš. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Razgovor i pevaće nam nešto kasnije za par minuta da postavimo malo pažnje našim ostalim gostima. Ti možeš da ostaneš ovdje. Da ćeš... Sama... Ne, vama ja se ne bubicu. Treba. Tamo sam mislio da sam se rešio posle 90. I vama hvala na pažnju. Samo ćemo vam reći na kada u Srbiji nas prilivati oblačno i hladnije vreme, mesečno sa slabim snegom i temperaturom do 5 stepeni. Jeste, i vidimo se mi ponovno i sutra od 7 pa do 15 do 10. Tako krajemo sad prošle nedelje i narednih nekoliko godina. Mi se vidimo ponovo sutra u istom trenutku. Sada reklame. Pa TV prodaja, Farma od 10 sati. Prijetno, vidimo se. Doći.